Danas je veoma interesantan datum, 22.2.2022. godine. Ukoliko ga napišete arapskim brojevima, vidjet ćete da ima 6 dvojki. Upravo zbog toga smo došli kod matičara da vidimo da li je bilo posebnih zahteva možda mladenaca da se venčaju baš na ovaj datum. Kod nas nije bilo takvih zahteva, ni prošle godine nekih posebnih prohteva, za danas nam se nije niko posebno obratio. Mada mi danas imamo jedno venčanje, ali nije povod datum. Koliko je venčanja bilo u toku prošle godine? U toku prošle godine bilo je znatno manje. U odnosu i na prethodnu godinu kad je korona bila, bilo je 75 zaključenja braka, od toga što je u mesecu avgustu, da kažemo, letnjem period, u tom najviše brakova bilo zaključeno, nekih 18, a ovo sve ostalo je bilo jako, jako malo, mali broj. Da li možete da nam otkrijete možda neki interesantan podatak vezano za venčanja, na primjer, koliko imala godina najstarija mlada? Mislite na prošlu godinu? Pa nismo prošle godine imali takvih slučajeva, bili su uglavnom proseku sve ti mlađi koji sad zaključuju brakove, nismo imali nikog posebno sa nekim zahtevom i koji je imao neki veći broj godina, da kažemo, života. Da li su venčanja uobičajeno vikendom ili ima možda zakazanih i radnim danom? Pa imamo i radnim danom, imamo dosta radnim danom venčanja, to su uglavnom dođu mladenci sa svojim svedocima, pa oni kasnije prave neka veselja, ali bude, da kažemo, podjednako je bilo u toku prošle godine i radnim danom i vikendom. Koliko je bilo venčanja u ovoj godini? Znamo da je godina tek počela, ali da li je uopšte bilo venčanja? Pa ove godine smo imali svega 3 venčanja, tako da za sad je jako slabo interesovanje, imamo nešto u najavi, ali još uvek jako malo, verovatno se još pribojavaju ove situacije, tako da se nadamo kako ide proleće da će biti sve više venčanja. Hvala vam na razgovoru. Nema na čemu.